Ove dve devojke i ove dve violine definitivno su danas, ja znam za mene, mogu svoje lično ime naravno danas jedino i da govorim, ali verujem da su svim zrenjanincima koji su prošetali preko ovog mosta na Žitnom trgu danas, da su ulepšale dan, ulepšale pre svega svojom muzikom. Imali ste prilike i vi da čujete kako to zvuči. Devojke, hvala vam pre svega. Čemu? Drago mi je da sam vas upoznala, evo, ako spontano. Danas vi ste inače studentkinja, ali tako, muzičke akademije. Pa verujem da prvo što ljudi pomisle tako kada vas vide da svirate ovde na mostu, zbog čega? Koji vam je povod bio, motiv da svirate tu? Pa malo smo ono kao htjeli da se zabavimo prvo, ajde čisto da unesemo nešto novo kao u grad i ajde kao da probamo, to smo već prošle leto kao uzela da malo sviramo i eto. I svidelo se i nama i prolaznicima i tako da. Znači prvi put ovog leta ste danas svirale? Ne, ovog leta smo možda jedno 2-3 puta, prošlog dosta. Šta vam kažu prolaznici, osim što ubace naravno svako koliko želi može novca, da li vam komentarišu nešto, da li vam nekad nešto kaže? Pa uglavnom su kao, jako ste nam ulepšili dan i baš su onako zadovoljni, kao samo nastavite, hvala vam i tako. Uglavnom su pozitivni komentari. Dobro. Da li vam je toplo na suncu danas bilo kada sam vas videla tamo i to sam pomislila? Toplo, ali bilo i toplije, tako da danas nije tako jako. Kako birate repertoar koji ćete svirati? Pa to je malo teže, pošto su ipak violine i viole, onda užem, ali mi onda našto smislimo i našto improvizujemo, pa nekako skupimo program. Da li ste imali problema sa komunalnom policijom i slično? Nismo ni prošle godine, ni ove, prolazili su tako par puta, pa se mi malo uplašimo, ali niko ništa nije ni reagovao, ni ljudi, a ni oni, tako da je to dobro. Dobro, kako ide na fakultetu? Super je. Za sad je dobro, nek tako i ostalo. Vi ste obe Zrenjaninke, obe ste završile ovde muzičku školu Josif Marinković, krenula ste dalje naravno tim pravcem. Koje su neke ambicije za posle? Pa vidjet ćemo kako nas put odveze. Mislim... Ti si u Novom Sadu, tako sad? Da, ja sam u Novom Sadu. Pa valjda će negde biti posla, ne znam, u nekom orkestru ili možda u operi ili tako. Vidjet ćemo šta će biti. Dobro, a Sonjine ambicije nakon fakulteta u Beogradu? Pa ja bih voljela negde napolje da odem. Pa isto sve zavisi ono kako to bude izgledalo sve, ali neku audiciju da polažem napolju ili nešto. Čak možda nešto i da tamo studiram ili nešto. Ali još uvijek ništa nije sigurno, ali u svakom slučaju bih voljela preko da odem. Ovo mi je žao što čujem. Da, ali nažalost ovde nije da nema posla, ali sve je slabije i slabije, nažalost, ali možda se nešto i promeni, tako da ja bih bila baš srećna. I mi bi bili takođe da ostanete ovde, da ovakav talent ostane ovde. Da li ste imali prilike da se oprobate i da svirate na ulicama Beograda ili Novog Sada? Jesmo, pa i u Beogradu i Novom Sadu. I u Beogradu to stvarno ide, ima jako puno prolaznika i jedino u Knez Mihajlovi treba dozvola, što na primjer, hvala Bogu, ovde ne treba. Ali u Novom Sadu malo slabije jer su tamo već... tamo jako puno ljudi svašta rade i sviraju i pevaju i crtaju, tako da tamo malo možda slabije ide, ali na primjer u Zrenjaninu je odlično. Dobro, moram da vas pitam, da li vam je motiv u neku ruku i zarada? Pa naravno da jeste, zato što ništa nije besplatno školovanje, tako da nam svakako, bar za školovanje treba, to je najbitnije. Jel može da se zaradi na ovaj način pristojno? Može, može. I šta ćete uložiti, novac? Pa, najviše u fakultete, sad možda će biti našto sa strane. Dobro. Šuška se nešto, da li je tačno da ćemo možda i na danima piva ovdje imati prilike negde da vas čujemo? Da, možda. Vidjet ćemo to, čekamo još uvijek. Eto, sticam okolnosti, tu smo blizu sedeli vas, pa smo mi, jel, novinari čujemo što treba i što ne treba. Tako da, eto, sad smo možda nešto otkrili što nismo trebali, ali ja verujem da bi zrenjaninska publika želela da vas čuje u svakom slučaju. Pa, eto, mi se nadamo, ali eto, još uvijek čekamo, da kažem, zvanično ono, šta će da se, ne znam još, ali trebalo bi da, eto, ovde u ovaj pivnici, jel, u bašti ili kako već. Tako da vidjet ćemo. Sjajno, a do tada mi ćemo svakako da uživamo i sada u vašoj muzici, a i možete još koji dan da nas obradujete ovde na Zrenjaninskom mostu. Hvala vam puno. Hvala vam.